Tebi, Vojvotkinji, koja se bori za nas, uznosimo pesme pobedne, a izbaviši se od zla pesme zahvalne, mi sluge Tvoje, Bogorodice. No, pošto imaš moć nepobedivu, od svake nas opasnosti izbavi da ti kličemo. A raduj se, nevesto, nevesna. Angel prvak poslan bi sa neba da kaže Bogorodici raduj se, i gledajući te, Gospode, kako se ovaploćavaš na netelesni glas, beše zaprepašten, stajaše kličući joj ovako. Raduj, srce tobom rado zasijati, raduj, srce tobom prokletstvo išeznuti, raduj se palog Adama pozivanje, raduj sebe od suza izbavljenje, raduj se visino nedostižna ljudskim pomislima, raduj se dubino nedogledna i angelskim očima, raduj se si care presto, raduj se nosiš nosioca svega, raduj se zvezdo koje objavljuje sunce pravde, raduj se utrobo božanskoga ovaploćenja, raduj se tobom obnavlja stvorenje, raduj se u tebi začinje stvorite, raduj se, nevesto, nevesna. Videći sebe u čistoti, sveta smelo govori Gavrilu, tvoj čudesni govor izgleda neshvatljiv duši mojoj, jer kako govoriš o rođenju od besemenog začeća, kličući Aliluja, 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 aliluja. Tražeći da sazna nepoznato znanje, djeva povika služitelju tajne, reci mi kako je moguće da se sin rodi iz čiste utrobe, a on joj reče sa strahom, kličući ovako. A raduj se, poverenice tajanstvenog saveta, raduj se, Verono, o čemu treba ćutati, raduj se, uvode u čuda Hristova, raduj se, glavni od dogmata njegovi, raduj se, lestvice nebeska kojom siđe Bog, raduj se, moste koji prevodi sa zemlje na nebo, raduj se, čudo o kome mnogo govore angeli, raduj se, mnogo oplakivani poraze demonima, raduj se, si neizrecivo svetlost rodila, raduj se, jer način nikom nisi otkrila kako, raduj se, jer prevazilaziš znanje mudraca, raduj se, prosvetuješ razum verni, raduj se, nevesto, nevesna. Sila svevišnjega tada oseni braku neiskusnu djevu, radi začeća i utrobu njenu s blagim plodom pokaza divnom njivom,
svima koji žele da žanju spasenje, pevajući ovako: Aliluja, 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 aliluja. Primivši Boga u utrobu, djeva pohita Jelisaveti, a čedove osetivši odmah njihov zagrljaj, obradova se i uzigravanjem kao pesmama klicaše Bogorodici ovako: raduj se, loza neovedloga izdanka, raduj se, tekovino besmrtnoga ploda, raduj se, preobraćaš zemljodeca u čovekoljubca, raduj se, si rodila saditelja života našega, raduj se, njivo koja proizvede obilje milosrđa, raduj se, trbezo koja nosi mnoštvo milosti, raduj se jer činiš da cveta raj sladosti, raduj se, spremaš pristaništa duša, raduj se, prijatni tamjane molitve, raduj se, celom svetu milostivljenje, raduj se, Božja naklonosti prema smrtnima, raduj se, smelosti smrtni prema Bogu, raduj se, nevesto.